30-godišnji Milan Nedeljković iz sela Brezovica kod Uba bio je sasvim običan poljoprivrednik. Sve dok jedne noći nije usnio neobičan san. Ja sam sanjao to da mogu da lepim kašike i viljuške nož na svoje telo. Kada se Donesi mi poslužavnik iz kuhinje. nikada ranije kod sebe nije primetio ništa neobično, a nije ni porodica. Njegovu majku je ovo poprilično preplašilo. Sine, nemoj, molim te, kao Boga, izvučete svu energiju, mi ću skloniti. Ja, eto, baš sam se začudila, zaneopasila. Pa posle sam se pitala da li je to u stvari dobro, da li je koliko je to zdravo, koliko je to, mislim, da li je to dobro za njega, da li nije štetno za srce, za njegovo zdravlje. Sem viljušaka, kašika i noževa, na Milanovom telu ostaju i limeni tanjiri i poslužavnici. A za razliku od porodice, on se ne plaši i ne osjeća posledice svoje novo otkrivene osobine. Pa kada je prilepim, ne osjećam ništa, kao da mi nešto uvlači, da, ali kad skinem ovo, tačno znam gde mi je šta bilo. U selu se već pročulo šta to Milan ume, pa ga nekoliko puta na dan teraju da prilepi escajg na svoje namagnetisane grudi. Oni me ovdje smatraju kao za popularnog, ne znam nija, kao da imam neku energiju, kao zezaju me tako da mogu da lečim, kao neka bioenergija. Iako još nije otkrio da li je stekao i lekovita svojstva, prilično je siguran zašto se ovo baš njemu desilo. Možda je to dar od Boga, šta znam, jer verujem ja dosta u Boga i pravoslavac sam, što se kaže i tako. Kako god da mu je došlo, Milan je oduševljen novim umećem. Čak se i trudi da mu nađe neku korist.